Otvaram 22. sednicu Odbora za zaštitu životne sredine. Želim da pozdravimo naše goste, pre svega ministra Gorana Trivana, ministra zaštite životne sredine i njegove uvažene saradnike. Da vidimo kako stojimo sa kvorumom. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Prijavilo se 11 poslanika da su prisutni, te konstatuju da imamo kvorum za današnji rad. Dobili ste saziv u kome je predložen sledeći dnevni red, a to je razmatranje izveštaja o radu Ministarstva zaštite životne sredine za period novembar-decembar 2018. godine i januar 2019. godine i naravno razno u kome svako od vas može da predloži temu o kojoj ćemo eventualno da razgovaramo, ali ne i raspravljamo, pošto je takva procedura. Stavljam na glasanje dnevni red koji je predložen. Zaključujem glasanje. Za je 11 poslanika, nema protiv, nema uzdržanih, te konstatujem da smo usvojili današnji dnevni red. Pre prelaska na dnevni red, da utvrdimo, molim vas, samo da stavim na glasanje zapisnik 21. sednice odbora održane 25. aprila. Tu smo imali samo izbor predsednika. Stavim na glasanje zapisnik. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 prisutnih, te konstatujem da smo usvojili zapisnik sa prošle sednice. Otvaram prvo tačku dnevnog reda, to je informacija o radu Ministarstva zaštite životne sredine za mesece novembar-decembar 2018. godine i januar 2019. godine. I molim za početak ministra, ako želi da pojasni ili doda nešto informaciji o radu za mesece za koje sam navela. Dala sam vam reč. Ja sam se valjano prijavio. Svaki put pogreši. Može? Dobar dan. Uvažene predsednice Skupštine, zapravo predsednice odbora, dame i gospodo poslanici, uvažene koleginice i kolege, dozvolite mi prvo da gospođi Gojković čestitam na izboru za predsednika odbora za životnu sredinu. Razume se da nama to najvažniji odbor u Skupštini i da ćemo, nadam se, imati lepu priliku da temeljno sarađujemo na ovim našim pitanjima koje su za nas, naravno, najvažnije na svetu. Hvala vam na tom vašem angažmanu i na volji da pomognete ovome što mi radimo, jer već davno, pre dve godine, ono što smo rekli kada smo informirali ministarstvo zajedno, što je bila jedna vrsta političke odluke, smo se zapravo dogovorili da svi koji mogu pomognu ovom našem poslu, za koji, naravno, evo ponavljam, smatramo da je najvažniji. Te stoga na taj način i krećemo u priču uz vašu zahvalnost tome što smo već i ranije pričali koliko ste spremni da pomognete onome što mi radimo i dozvolite mi da sada samo u nekoliko rečenica kažem ono što smatram da je potrebno. Kao nekoliko akcenata koji pa i nisu svi navedeni ovde, dobili ste uobičajeni izveštaj i ja ga sad ne bih previše citirao, budući da je on prilično obiman, nadam se da ste imali priliku da ga pogledate, a da onako u najkraćem kažem da od sektora do sektora, dakle od normativnih aktivnosti pa do Agencije za životnu sredinu, trudili smo se da krajnje temeljno se bavimo ovim poslom i da sve ono što smo i planirali u protekloj godini, izuzev jednog ili dva slučaja kad je normativa u pitanju, nekako izvedemo do kraja. Postoji čitav niz naših obaveza, planova, akata itd. kojima se u ministarstvu bavimo, ali neće proći ni jedan moj komentar kad su naši sektori u pitanju ministarstva, da ne kažem da smo u ozbiljnim teškoćama zarad toga što
nemamo dovoljan broj izvršilaca u ministarstvu. Mi imamo 180 i nekoliko slobodnih mesta u ministarstvu po sistematizaciji koja je postojeća. Mislimo da moramo ove godine da se značajno pojačamo kad je u pitanju broj ljudi i posebno na početku hoću da kažem da nam nedostaju pravnici, kako mi to kažemo, normativci. Oni koji se bave ovim poslom ili ga razumeju dobro, znaju da je jako komplikovano obezbediti godinama ljude koji se bave normativom u životnoj sredini, jer je to, rekao bih, jedna od najkomplikovanijih oblasti koju, da bi čovjek mogao da radi kad je normativ u pitanju, mora da zna nekoliko oblasti vrlo dobro. I zato je, imam potrebu da vam kažem, zarad podrške koju bih volio da dobijemo od vas takođe, neobično važno da ove godine zaista raspišemo konkurs i dobijemo nekoliko desetina tih ljudi, jer moramo da vodimo računa da ćemo ovaj posao koji radimo morati aktivno da radimo 30 godina sigurno, odnosno i više. Ako je to zaista tako, a jeste tako, onda je potrebno da neke mlade ljude na vreme primimo, dok još u ministarstvu postoje izvanredni stručnjaci koji imaju šta da prenesu omladini koja je završila fakultete, a podsjetiću vas da po mom mišljenju imamo izvanredne fakultete, izvanredne univerzitete i da samo pitanje izbora kako ćemo to uraditi. Dakle, to gde, što se mene lično tiče, imamo problem u ministarstvu, jeste nedostatak ljudi. I mi ćemo zamoliti sve one koji u državi odlučuju o tome, od komisije koja opredeljuje, odnosno se saglašava sa tim da li se može ili ne primiti određeni broj ljudi, da to zapravo i uradite. Dakle, normativa je tekla ovim tempom koliko smo imali kapaciteta da to izvedemo. Manje više sam zadovoljan time. Što se tiče sektora za upravljanje životnom sredinom, mi smo obavili tu čitav niz tih poslova koji su takođe jako kompleksni. Sa mnom su danas ovde i moje kolege koji su ili pomoćnici ili su kolege koji zamenjuju pomoćnike. Tu je, razume se, i sekretar ministarstva, a i direktor agencije, tako da na svako pitanje koje budete eventualno imali, moći ćemo da damo odgovor koji je potreban. U svakom slučaju, ovo je bez sumnje jedan od najkomplikovanijih i najdelikatnijih sektora. I osim ovih informacija da vidite da smo učestvovali na različitim skupovima, bavili se konvencijama i tako dalje, tako dalje. Dakle, sprovodili smo i nastavili smo da sprovodimo aktivnost za koju ja smatram da je jako važna, to je naše učešće u svim inicijativama koje postoje regionalno, poštovanje svih inicijativa i procedura koje od nas zahteva Evropska unija, ali ono što je bilo potrebno to je da se u ovih godinu, dve dana zaista pojavljamo kompetentno, podlačim, svuda gde idemo i to je na izvestan način i sasvim konkretno dalo rezultat, o čemu ću da kažem i nešto kasnije. Jesu realizovane aktivnosti koje se odnose i na uspostavljanje e-portala i osavremenjivanje rada samog ministarstva, kao i osavremenjivanje države. To tehnički gledano ponekad bude problem, međutim, sa stanovišta razumevanja toga koliko je to važno, ministarstvo zapravo uopšte ne postoje problemi da se takve stvari dogode. Ponekad opet fali nešto od resursa, kadrovskih koje sam već spomenuo, i u ovom sektoru. U svakom slučaju, gospodin koji vodi ovaj sektor to radi uspešno godinama, pričam gospodinu Vesiću, ali isto tako mogu da kažem da se to pomalo odražava i na njegovo zdravlje, u tom smislu što zaista, i to i ne šalim se kada to govorim, dakle, da taj objem posla i ta odgovornost koja postoji, koja je za mene ponekad i epska, kod ljudi koji to vole, mora da bude prepoznata i da se na taj način povećavanje broja ljudi i pomogne. Sektor za zaštitu prirode i klimatske promene, moram da kažem da, evo od toga da smo imali prvi put paviljon tokom konferencije COP24, kao jedina zemlja iz regiona koja je imala svoj paviljon i to je naša zajednička želja bila, dakle, predsednice vlade i svih nas, Ana je tamo takođe bila i obavila taj svoj deo posla koji je nama bio važan i to je zapravo i nama u Ministarstvu životne sredine važno kao priznanje i valorizovanje onoga što mi zapravo radimo kao važno i mislim da vreme za to tek dolazi. Mi smo tek počeli, ovo je tek početak ili recimo prav početak jedne nove vrste angažmana kad je u pitanju životna sredina. I isto tako nam i politička kao i druga podrška zaista neophodna da bismo mogli da čitavu stvar guramo kako smo i zamislili i kako se na kraju krajeva i mora. Jer to on zapravo nema veze sa sastavom. Poslovi koji nas ovde očekuju u ovom približavanju Evropske unije su jako veliki i u tom smislu mora da se obavi sijaset tih poslova koje mi zapravo pokušamo sad da obavimo na najbolji mogući način.
Nekad je to uspešno, nekad je možda manje uspešno nego što bih ja želeo, ali i dalje uspešno. I vidi se značajna razlika između ovoga kako radimo sada i kako se radilo pre nekoliko godina, ali takođe moram da kažem da i ponovim svaki put kada sam ovde na odboru da ipak svega ovoga što ja smatram uspešnim ne bi ni bilo, da pre nas svi prethodnici koji su vodili ekologiju, bez obzira da su bili ministri ili državni sekretari, su dali ozbiljan doprinos ovome što mi danas imamo kao životnu sredinu, bez obzira da li je reč o legislativi ili je reč o nečem drugom. Pokušavamo da kurs ministarstva sve više od onog koji se podrazumeva, a to je legislativa, menjamo ka operativnom i praktično. I to se vidi kroz deo ovih sektora. To će morati da bude još, razume se, mnogo intenzivnije. I ovde, kad je u pitanju sektor za zaštitu prirode i klimatske promene, samo hoću da istaknem da mi je jako važno da mi povećamo broj izrade studija koje se tiču zaštite novih prirodnih dobara. Mi smo sada na negde 7, nešto zaštitenih dobara, idemo kao onih 20%, mi mislimo da možemo s vremenom da dostignemo te ciljeve, to nije ni malo lako, ali isto tako je možda i moment da kažemo da spremamo poseban deo posla koji se tiče ovog sektora, to je jedna sasvim ozbiljna priča o nacionalnim parkovima i svim ostalim zaštićenim dobrima. Evo prilike da to danas kažem ovde gde je moje i mesto. Ja lično mislim da se nacionalni parkovi, a i ostala zaštićena dobra, moraju redefinisati. I kada postavite sebi pitanje da li su nacionalni parkovi na celoj svojoj teritoriji zaista nacionalni parkovi, nisam siguran da ćemo dati potvrden odgovor. Imamo puno problema sa poštovanjem onoga što bi moralo da se poštuje kao zaštita prirode. Uzmite svaki nacionalni park od Fruške gore na severu do dole Šar planine ili Koponika, stare planine Đedapa i tako dalje, tako da morat ćemo da uđemo u projekte koji će u skladu sa svetskim tendencijama, a postoje međunarodne organizacije, što je evropska, što svetska organizacija nacionalnih parkova, a svetska tendencija i praksa iz koje ona izašla jeste da se redefinišu drugačije zone nego što su one danas definisane kod nas. Ima mnogo razloga za to. Najvažniji razlog je zaštititi prirodu i s druge strane ja ne želim da budemo u mraku što se toga tiče i da tolerišemo stvari koje nisu za tolerisanje. Dakle, postoje stvari koje su od početka negde, što se mene tiče, nakrivo postavljene u nekim nacionalnim parkovima unazad desetinama godina i ove godine ćemo polako da se pripremamo strateški papirima sa stručnim institucijama koje ćemo zamoliti da urade projekte na tu temu i inostranim ekspertskim kućama, a onda ćemo od sledeće godine pokušati da uđemo i u realizaciju svega toga i nadam se da ćemo u struci samoj imati konsenzus oko toga. Sektor za otpad i otpadne vode nastavio sa svim onim aktivnostima koje su prethodile. Kao što znate, to je zapravo primarni cilj je ući u uspostavljanje sistema za preradu otpadnih voda i komunalnog otpada i od onog administrativnog dela podsjetit ću vas gde smo morali da utvrdimo prvo stanje u svim opštinama, što smo zapravo uradili, to je trajalo skoro godinu dana. Mi smo ušli i u investiranje, pre svega projektom tehničkih dokumentacija, obezbedili deo svojih sredstava za te namene, iako smo, što se para tiče, malo ministarstvo, dakle morali bi da imamo veći budžet nego što ga imamo, ali od toga da smo izdvojili, ne znam, 100 miliona pa 100 miliona recimo za rešavanje nesanitarnih deponija i tako dalje, do 450 miliona ove godine konkursa, ali to ćete dobiti u izveštaju onom narednom. Dakle, vrlo radimo na tome i kad sam kod toga, bez obzira što je tu reč opet o onom delu koji ćete dobiti kasnije, mi smo sa ministrom financija dogovorili povlačenje do kredita od oko 200 miliona evra, koji će vjerojatno biti operativan negde krajem godine, koji će se ticati izrade projektno-tehničke dokumentacije za preradu otpadnih voda i samih projekata, dakle izvođenja projekata. To može da bude i više, razume se, ali treba razumno krenuti sa sredstvima koje možemo da potrošimo i mislim da to je jedan od najznačajnijih događaja za nas, jer ćemo na taj način, kao što znate, bez projektne dokumentacije nema ni izvođenja projekata, bez izvođenja projekata nećemo imati zdravu i čistu životnu sredinu, nećemo imati zapravo prerađene vode. I toliko o ovom delu. Dakle, i komunalni otpad, i regionalne deponije, i tako dalje, i tako dalje. Pričali smo ranije i doticali smo se, naravno, i onih silnih i divljih deponija i svega ostalog. Dok ne rešimo regionalne deponije, teško ćemo moći da rešimo i divlje deponije. To mi na neki način jeste stvar kojom se puno bavim i za koju jedva čekam da stavim u pogon. Dakle, pre svega pričamo o regionalnim deponijama i zajedno sa svim ovim papirima koji se tiču otpadnih voda teče i priprema dokumentacije za ove deponije regionalne kojima pričam.
Međunarodna saradnja je izuzetno aktivna. Jedan od naših važnih ciljeva jeste na početku rada ministarstva bio upravo tome da se vidimo u svetu, da budemo prepoznati u svetu, bez obzira što smo mala zemlja. I imamo i više nego dokaze da smo vrlo uvaženi sad u međunarodnoj zajednici, načinom na koji mislimo, potezima koje smo vukli ovde u Srbiji koji se tiču svega onoga što je do sad urađeno. I možda trenutak da kažemo da osim prisustva na gotovo svim međunarodnim konferencijama gde nam je mesto da prisustvujemo i gde se odlazi, rekao bih, sasvim temeljno i kompetentno, važno je da znate da u Ujedinjenim nacijama, posle evo, godinu i po dana našeg angažmana, smo dobili mesto potpredsednika UNE, dakle Skupštine Ujedinjenih nacija za zaštitu životne sredine, koja će biti održana za 2 godine i to je izuzetna čast za jednu ovako malu zemlju kakva smo mi i to je dokaz da nas svet posmatra, da to nije samo pitanje nekakvih ključeva i da uloga koju mi tamo igramo, čini mi se, postaje važna. To je na neki način uvek pitanje toga kako se pripremite za to što radite i same prakse. Koliko se međunarodni zajednici pokazujete svojim praktičnim delovanjem u našoj zemlji, a oni nas očigledno dobro posmatraju. I uz sve slabosti koje svakako imamo, moram da kažem da u svakom izveštaju mora da bude spomenuto, bar usmeno, da zajedno sa svima koji prate životnu sredinu, to su naši građani, to su organizacije civilnog društva i razume se mi koji smo u Skupštini, vladi i tako dalje, a sve vreme imamo zaista veliku podršku za ono što radimo, ne samo utisak, već je, čini mi se, sasvim jasno da je tematika životne sredine u našem društvu dobila svoje mesto mnogo značajnije nego što to bilo pre 3, 4, 5, 6 ili 10 godina. To je više nego utisak, jer na svakom koraku se vidi od toga koliko ljudi prepoznaju temu, koliko se javljaju, imati podatke delom koliko se naše kolege u ministarstvima javljaju ljudima koji imaju određene sugestije, do toga da imate mnogo veći broj priloga, članaka i svega ostalog što prati u medijima ovu našu delatnost i to je zaista više nego impresivno, bar za mene koji je navikao da za svima nama koji se bavimo ovom temom nekako se teško probijamo u javnost, bar do pre 2-3 godine. Sada je to zaista mnogo lakše iz mnogo razloga, ali jedan bi mogao da bude u tome da smo počeli javno da govorimo naročito o problemima koji postoje i mislim da je to važno, da se ništa tu ne zabašuruje i ništa ne skriva, da naši građani imaju pravo da znaju svaku istinu o stanju životne sredine, jer onda to i jeste put ka rešavanju problema. Kao što vidite, jesmo otvorili mnogo važnih i delikatnih problema, ali u tom smislu se ništa loše nije dogodilo. Ljudi jednostavno imaju pravo to da znaju, onda na taj način se i indirektno vrši pritisak na institucije, što jeste ministarstvo, što dobije kao neku vrstu bumeranga koji je poželjan, da bismo zaista bili aktivni i da zaista svesni toga da na taj način interesovanjem građana i medija imamo u stvari podršku da rešavamo sva moguća pitanja koja su u životnoj sredini. Sektor za strateško planiranje projekta je jedan od ta dva blizanačka sektora koji su zapravo suštinski noseći što se tiče primarnih ciljeva. Dakle, ogromno važna saradnja oko toga kako planirati, šta planiramo da radimo. Međunarodne institucije bez kojih ne možemo da ovaj posao obavimo kako treba i samo finansiranje na taj način je nešto što je Srbiji i ovom ministarstvu svakako nedostajalo svih onih godina i mislim da smo to odlično sada skockali i uradili zajedno sa sektorom za otpad i otpadne vode i da gospodin Perović zajedno sa gospodinom Abramovićem, koji danas, nažalost, nije ovde, su taj dvojac koji vodi ovo ministarstvo u tom smislu realizacije ovih prvih prioritetnih ciljeva na način najbolji, kako ja to bar vidim, i imamo zaista ozbiljne rezultate o tome da smo otkočili pre svega bottleneck, takozvane bottleneck projekte i da radimo na svim ostalim projektima koji su važni da bi Srbija zapravo krenula dalje u ovom pravcu, to je moguće. I za nekoliko godina ako ovako budemo nastavili, a napominjem da preko noći rezultati nikako nisu mogući, ćemo zaista dogurati tamo gde mislim da treba da budemo. Finansije su način da sprovedemo dobar deo onoga što mi ovde radimo i gospodin Pavlović koji vodi taj sektor ponekad onako vrlo vešto operiše svojim finansijskim umećem, jer je njegov umeće zaista onako delikatno i dugogodišnje. I kada bismo imali i više novca, onda bi to i njemu bilo lakše, jer ponekad smo i sami u dilemi
nismo u stanju da pokrijemo sve one stvari koje bismo hteli da pokrijemo novcem koji imamo. I s druge strane, važno je da moramo da budemo svesni sami kao ministarstvo, a sad mislim na sve sektore ministarstva, mnogo efikasniji u trošenju para i tako malih, bar što se mene tiče, koje imamo. Dakle, ova godina je protekla u realizaciji budžeta koji smo sami, mislim na prethodnu 2018. godinu, koji smo mi formulisali, na način koji formulisali, i izvršenje budžeta u tom smislu će morati ove godine da bude znatno veće, gde smo sad i sami videli sopstvene nedostatke, da ne bi sad sve bilo bajka i da sve idealno, nema idealnog. Dakle, videli smo sopstvene nedostatke, morat ćemo da ih ispravimo i ove godine će to morati da bude mnogo bolje. Naravno, razlog za to što sam poluzadovoljen izvršenjem budžeta za proteklu godinu u tome što smo tek krajem godine dobili projekat koji nismo predvideli, a to je Raška, postrojenje za preradu otpadnih voda, i to nam je za realizaciju budžeta značajno smanjilo negde na recimo 60-70%, inače bi bilo za 20%, naravno više, ali svejedno, neću da se pomerim ni sa tim. 80% nije dovoljno i hoću da budemo mnogo efikasniji, insistiram da pokušamo da to izvedemo mnogo bolje. Značajno mi je što je ministar finansija razumeo da su naše potrebe mnogo veće od onoga što je pitanje našeg budžeta i da je iznašao taj način da nam se izađe u susret tako što smo se dogovorili da sa Evropskom bankom uđemo u tu vrstu aranžmana. Bez ministarstva finansija, razume se, to nije moguće, niti treba da bude. I takođe sektor za nadzor i predostrožnost, dakle kolokvijalno rečena inspekcija, je takođe sektor kao i ostali u kome je dramatično izražen nedostatak ljudi, i da mi sa ovih 800-900 pregleda koliko imamo ne možemo biti zadovoljni, zato što meni treba duplo više tih pregleda kako bi situacija bila mnogo bolje i kako bi se primenjivalo ono što mi mislimo da treba, to je da budu češće pre svega konsultacije sa subjektima, zatim i ona represija koja sama po sebi, kad je inspekcija u pitanju, jeste neko zadnje sredstvo da uradite stvari koje treba. Mnogo je važno da razumete da se apsolutno periodično, a konstantno vrše obuke ljudi koji čine i koji su zaposleni u ovom sektoru, i da bez toga to nije moguće, jer moraju da se osavremljavaju sve vreme, jer svet vrlo brzo korača u tom smislu. Mi smo pokušali da novom vrstom organizacije i nazivom samog sektora još ranije uhvatimo korak sa svetom, što je svet, razume se, prepoznao, ali nama je takođe iz inspekcije tokom ovog perioda i ove godine otišlo takođe nekoliko ljudi. Otići će još ljudi. Prosečno gledano, starost naših kolega je prilična u inspekciji i može se očekivati da u narednih godinu, dve, tri dana ostanemo bez ozbiljnog broja ljudi. Još jednom, molim vas da se to ima u vidu, jer bez ljudi, a naročito u inspekciji, nema uspešnog rada, jer inspekcija jeste sredstvo na način na koji vi sprovodite politiku u krajnjem slučaju. Zato što i sami znate da uvek ima dovoljno onih koji ili ne znaju kako valjano da primene neke propise, polazimo te pozitivne premise. Dakle, ljudima treba pomoći, i ono na čemu ja insistiram kad su oni u pitanju jeste ta predostrožnost koja podrazumeva da se obilaze subjekti, firme i tako dalje, da im se pomaže bez ikakvih sankcija da uđu u realizaciju zakonskih obaveza koje imaju, svesni toga da treba da se to i dostigne, nije to uvek ni tako lako. Nemamo tu dovoljno ljudi, ogromno deo posla je inspekcija uradila, ali moram da kažem da će inspekcija ove sledeće godine, naročito ako dobijemo veći broj ljudi, morati mnogo više da bude na terenu, jer nemamo dovoljno ljudi, što republičkih, što dole u lokalu, i opšte nam se žale da nemaju takođe dovoljno ljudi, da ne mogu da izvedu čak i ono što su njihove zakonske obaveze u tom smislu, i da ćemo morati da im pomognemo i na taj način. I konačno, što se Agencije za životnu sredinu tiče, dakle od onih nekoliko subjekata koji pripadaju u Ministarstvu životne sredine, Agencija je na vrhu. Filip sa svojim saradnicima to, po mom mišljenju, odlično radi. Ono što nam je nedostajalo, dakle, neću ulaziti sad u sve detalje, ali bavili smo se među vremenu i izmenama zakona o naknadama i tako dalje, i vrlo inovativna, a praktična rešenja smo zajedno sa njima iznalazili i dobijali od njih vrlo ekspertske pomoći, i razume se, hvala im na tome. Ono što je meni važno zarad kvaliteta životne sredine, to je da smo tim zimskim mesecima koje sada na neki način tretiramo imali ozbiljno registrovane vrednosti loše kvaliteta vazduha u više sredina u Srbiji. Mi, razume se, vodimo računa o tome i konstatujemo, ali znate, morat ćemo značajno da povećamo mrežu
monitoringa, dakle mernih stanica po opštinama, jer oni podaci koje dobijamo iz svih gradova gde imamo merne stanice su uglavnom podaci koje su na bazi tih stanica koje postoje na najneurologičnijim tačkama. Dakle, te vrednosti nisu objektivne u proseku gledano Beograd, koga hoćete, spomenem, Niš, Novi Sad i tako dalje i tako dalje. Dakle, moramo da povećamo i pojačamo tu mrežu monitoringa i tu su naravno potrebni novci za to i mi smo želeli da sa onih oko 9 milijardi, koliko su mislili da bi mogli da imamo ove godine u budžetu, misli da jedan deo tog novca investiramo upravo u to i da sama agencija takođe, ako se mi pitamo, bi morala da ima duplo veći budžet nego što ga sada ima, da bi zaista mogla da svoj posao obavi kako treba. Usput, podsjećam da je agencija postala neodvojivi deo Evropske agencije, što je priznanje za rad naše agencije, to znači da smo na svetskim standardima i u svetskom nivou i njima takođe u delu poslova je potreban takođe veći broj ljudi, ali kraće nisam mogao, Maja mi pokazuje na ekran. Kraće nisam mogao i evo, otvoreni smo za sva pitanja, tu su kolege koji će takođe pomoći da daju odgovor na svako pitanje koje budete želi da postavite nama i hvala vam na pažnju. Zahvaljujem se ministru, morala sam da pokažem na vreme, volim da se pridržavam poslovnika, ne samo kada su u pitanju poslanici, nego i predlagači akata koje mi razmatramo, tako da ovde piše 20 minuta, ali bit ćemo tolerantni, jer duže vreme nismo imali priliku da razgovaramo sa ministrom, ne zbog njegove krivice, ne branim ga, nego zato što odbor zaista nije zasedao nekoliko meseci, pa tek sada razmatramo izveštaj novembar, decembar i januar mesec i zahvaljujem se na tome što ste našli vreme, odnosno što ste se odazvali našem pozivu da lično branite izveštaj i iskreno se nadam da ćemo se uskoro vidjeti ponovo sa izveštajem tromesečnim koji pokriva ovaj period februar, mart i april mesec. Naša uloga, kao što znate, je da kontrolišemo rad vlade u svim sektorima, tako i u veoma zahtevnom sektoru zaštite životne sredine. Naša obaveza i naš posao je naravno pretežno donošenje zakona i propisa iz vaše oblasti, zakonodavna aktivnost i uloga Narodne skupštine Republike Srbije je svakako da i nadležni odbori kao i odbor za evropske integracije daju svoje mišljenje o pregovaračkoj platformi koja nas očekuje pre usvajanja zaključka na samoj sednici vlade, te u tom smislu dakle, drago mi je zbog međunarodne aktivnosti koja je zaista bila impozantna u ovom periodu, zaista pohvalno i čitav izveštaj govori o aktivnostima vašeg ministarstva u ovom periodu kao i u periodu koje je prethodilo ovom izveštaju. Ono što kao predsednika parlamenta uvek interesuje, to je da li možemo u skoroj budućnosti da računamo na predloge zakona iz oblasti zaštite životne sredine, jer da bi ostvarili sve ove ciljeve i strategije koje ste nam izneli u svom uvodnom izlaganju, treba nam finale, odnosno da obavežemo državu zakonodavnim okvirima na koji način država mora da postupa i da se odnosi po određenim oblastima koje pokriva vaše životno ministarstvo. Dugo se već priča o predlogu zakona, odnosno još nije predlog, naravno, o nacrtu zakona o klimatskim promenama. Bilo je nekakvih okvira da će to biti jun 2019. godine, te moje pitanje je u tom smislu da li se nalazi nacrt predloga zakona u vladi Republike Srbije, da li možemo da očekujemo da bude da vlada uskoro usvoji i da to postane predlog zakona prema Narodnoj skupštini Republike Srbije, koje bi mi eventualno u junu i julu mesecu i raspravljali, jer takvi su oni planovi vlade gde
gde se navodi zakonodavna aktivnost iz vašeg ministarstva i da li možda neki drugi predloge zakona možemo uskoro da očekujemo u proceduri Narodne skupštine Republike Srbije. I što se tiče vremenskih okvira za utvrđivanje pregovaračke pozicije za otvaranje vrlo zahtevnog, vrlo važnog poglavlja, zahtevnog i sadržajno i finansijski pregovaračkog poglavlja 27. Vi znate da je nepisano pravilo, ali pravilo da naš odbor održi posebnu sednicu, da mi damo naše mišljenje i zaključak, pa da se onda tek da zaključak Vlade Republike Srbije. I sad tu ste vi sami sebi zadali okvir, a to je septembar 2019. godine, i da li ima naznaka, iako to ne zavisi toliko od vas, da se ovo pregovaračko poglavlje, možda i jedno od najvažnijih, iako ne bih merila od svih 35 koje je najvažniji, otvori u decembru mesecu ili do kraja 2019. godine, a tu se pozivam na neke vaše izjave. Hvala. Aha, ovako. Ja sam navikla na tastaturu. Hoću ja, nego ja nemam prostora. Ja sam kao skijaš i ovdje mi treba malo više prostora. Evo ga. Može. Hvala. Majo, mi imamo nekoliko zakonskih radova u pripremi, da tako kažem, a ono što vas direktno zanima i mene lično najviše direktno zanima, u smislu najzainteresovaniji sam u ovom trenutku za ulazak u proceduru zakona o klimatskim promenama. Mi smo nacrt već uradili unazad mesecima, imali smo javnu raspravu i u njoj smo i posle same rasprave dobili nekoliko predloga koji su nama se pokazali vrlo interesantnim i hoćemo da sada to ugradimo u nacrt koji sada imamo. Dakle, nacrt je sam po sebi već gotov i formalno gledano bi mogao da uđe u proceduru i u Vladu i na Skupštinu, ali smo zastali za trenutak samo zbog toga što smo imali i imamo tih nekoliko, čini mi se, vrlo interesantnih i dobrih predloga. Nema razloga da ih ne ugradimo i u skladu sa tim imamo još dve konsultacije sa par ministarstava u Vladi Srbije i mi ćemo to vrlo brzo završiti. Ja sam već započeo razgovore na tu temu i ne mogu da kažem sad, jer ne zavisi samo od mene i od kolega u ministarstvima, zavisi kada bi mogo da bude, ali to je prvi zakon koji će doći u najskorije vreme. Dakle, sasvim sigurno i ja jedva čekam da taj zakon uđe. Ono što je važno kada je taj zakon u pitanju, i hvala vam što to spominjete, zato što to na neki način krovni zakon u smislu postavljanja koncepta brige o životnoj sredini. Klimatske promene su zapravo taj krov svih naših pregnuća planetarnih kada je u pitanju zaštita životne sredine. I zbog toga je on važan i zbog toga smo ga dugo i pripremali i zbog toga pokušavamo da sva ministarstva uvučemo, baš taj izraz i namerno koristim, u svest o tome koliko je to važno i u realizaciju tog zakona sutra posle njegovog usvajanja, da ne bismo imali problema u samoj realizaciji. Vidjet ćemo kako će to ispasti na kraju. Moj utisak je da moje kolege u Vladi razumeju životnu sredinu, ali da naravno ja u tome moram da malo budem agilniji u smislu da ih ubedim da što pre uradim ovaj deo posla i da negde oni, ako bi se ja pitao, ne bi bilo loše da u svakom ministarstvu zaista imaju bar jednu osobu koja bi se brinula o standardima koje svaki sektor u Vladi mora da primenjuje, jer mi to sami svakako nećemo moći. Dakle, na izvestan način, ako mi je to dopušteno da kažem, nije loše da svaki ministar u Vladi bude pomalo ministar iz životne sredine na ovaj način i mislim da idemo ka tome. Jer ono što vidim, taj proces o kome pričam i u medijima 2-3 godine, ali pričamo 10 godina, bolje ljudi razumeju zašto životna sredina, došle su i neke nove generacije na kraju krajeva, iako to ne mora nužno da ima veze sa godinama, ali da bolje razumeju važnost i sada je na nama koji se bavimo ovim poslom da im na neki način delegiramo i uputimo ih šta bi sami trebalo da rade i ovaj zakon u stvari tome i služi i zbog toga je on vrlo samosetljiv na to kako smo ga pripremali i kako ćemo ga sa kolegama izdogovarati da bi on na kraju ušao u proceduru upravo zbog onih godina, dve dana, tri, koliko se sigurno neće menjati iza toga, uz skretanje pažnje da dizanje standarda ka standardima svetskim, pa i Evropske unije,
treba da bude postepeno, što se mene tiče, da u svakoj oblasti ne idemo na najviše standarde i zato mislim da pojedini zakoni koje donosimo treba da budu menjani na 2-3 godine kako bismo uspeli da dostignemo sve ono što je cilj. Poglavlje 27 za mene najvažnije. Uspeli smo da negde, ja nisam javno govorio o tome, ali negde godinu dana smo ranije, što se mene tiče, uspeli da završimo čitav taj posao i uradili smo prvi, zatim i drugi, nacrtili već kako se zove i u svakom slučaju mislim da ćemo sada dobiti mišljenje koje... Imali smo izvanrednu saradnju sa Evropskom komisijom, sa DG Environment takođe i mislim da sada ove sugestije koje smo dobili, koje su neka vrsta samo sugestija na ovaj naš drugi nacrt, su u stvari konačne i da mi sada jesmo u stanju da ukoliko budemo odradili svoj deo posla kao i do sad, a nema razloga da bude drugačije, da ćemo biti u stanju na jesen da usvojimo, da dođemo ovde, da razgovaramo o tome, da usvojimo na vladi, a kao što ste sami rekli, kada ćemo otvoriti poglavlje, to zavisi, to je politička odluka Evropske komisije i Evropske unije u celini gledano. Sada formalno i suštinski zapravo gledano mi smo spremni. Mi smo ovaj posao odradili vrlo, vrlo dobro, kažem godinu dana ranije nego što sam ja mislio, zato što je izuzetno kompleksan, zato što su svi sektori društva morali da budu uključeni u to, sve institucije i pored nekih početnih izostajanja, nerazumevanja, koje smo mi onda u hodu rešili na prilično jasan način, uspjeli smo da to privedemo kraju, kažem, godinu dana ranije i zahvaljujem se i ovom prilikom sa svim kolegama, svim ministarstvima koji su dali doprinosi. Evo, radujem se godinu dana pre, s jeseni dovršamo i formu i ako ne bude drugih problema, sledi nam i otvaranje poglavlja. Znači, možemo da očekujemo posebnu sednicu. Hvala. Sigurno. Naravno, ja sam već otvorila raspravu, iako nisam izgovorila tu rečenicu, tako da očekujem da se javite i da diskutujemo o izveštaju ministra i postavite pitanja koje želite. Bogatinović Žarko, izvolite. Zahvaljujem predsednice odbora. Na početku čestitka gospođi Gojičković na novoj funkciji kao predsednici odbora za zaštitu životne sredine. Kao diplomirani inženjer poljoprivrede za zaštitu bilja i prehrambenih proizvoda i kao čovjek koji je dva mandata bio načelnik gradske uprave za zaštitu životne sredine u gradu Leskovcu, dakle dolazim. Pozdravljam ministra, svaka čast na ovakvom iscrpnom izveštaju i na pregaloštvu oko cele ove teme. Ja bih imao jedno konkretno pitanje, vi verovatno znate o čemu se radi. Grad Leskovac ima centralno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Delegacija Evropske unije, ukratko ću zbog Maje, pošto insistira da budemo koncizni i jasni, delegacija Evropske unije je sa 10,2 miliona evra finansirala izgradnju tog postrojenja. Postrojenje je završeno, čak je na jedan veštački način i pušteno u probni rad. Međutim, problem je kolektor koji je građen u periodu 2009. do 2012. godine. Kolektor je završen, koji bi trebao da napaja to centralno postrojenje. Međutim, zbog razno raznih problema, taj kolektor ne funkcioniše i prinuđeni smo da radimo novi projekat i paralelno novi kolektor koji će potpuno odgovarati i biti u funkciji. Međutim, sad je tu jedan problem oko cevi. Ministarstvo građevine bi trebalo na insistiranje Ministarstva zaštite životne sredine da sertifikat o cevi, kvalitetu cevi. Ministarstvo za građevinu to odbija, Ministarstvo zaštite životne sredine insistira na tome. I tu sad jedna pat pozicija, mi se lomimo se sa tim problemom u smislu da je u programu i treća faza projekta, a to je izgradnja kanalizacione mreže. Holandska vlada naime donira 8,9 miliona evra za 80 km kanalizacione mreže za sva naselja koje gravitiraju oko to centralnog postrojenja. Da li ćemo sada zakazati neki sastanak ili ćemo dobiti neki odgovor, sada meni nije bitno, uglavnom potrebno je da se taj problem što pre reši. Zahvaljujem. Samo moment, samo morate mikrofon, inače ne možemo da funkcionišemo bez mikrofona. I u prenosu smo i radimo zapisi. Da. Da.
svega pomalo. Hvala puno na pitanju. Leskovac je u Skulu Vrbas bio jedan od dva bottleneck projekta koje je gospodin ministar pomenuo i nama je bilo u suštinske važnosti da otklonimo navode iz pisma koje je Evropska komisija avgusta 2017. poslala na adresu tri ministra u kome traži hitno otklanjanje ta dva problematična projekta. U tom smislu, ono što ste vi rekli, otklonili smo probleme na kolektoru, vlada je iz rezerve izdvojila 540 miliona dinara da se novi kolektor uredi. U najkraćem vremenu je raspisana nabavka i za izvođenje radova i za nadzor i time smo istovremeno i odglavili potencijalnu donaciju od holandske vlade kroz ORIO projekat od 8,9 miliona eura za 19 sela koje ste takođe pomenuli. Tako da u tom smislu radovi na sve tri grupe poslova teku i na kolektoru i na liniji mulja koju dalje finansira Evropska delegacija i na sekundarnoj mreži za 19 sela. Ono što u ovom trenutku imamo je, da kažem, redovna situacija koju nadzor podiže na malo viši nivo i mi imamo redovne dvonedeljne sastanke sa implementacijom jedinicom u Leskovcu. Sertifikat o cevima se zaista pojavio kao otvoreno pitanje i čini mi se da njega vučemo još od vremena tendera. Dakle, ono što smo probali da relaksiramo kako bi tender što pre prošao, kako bismo što pre dobili najpovoljniju ponudu i krenuli sa radovima, u ovom trenutku se vraća kao otvoreno pitanje i s Ministarstvom građevine prosto je to tema koju dnevno adresiramo i mislim da ćemo vrlo brzo da izađemo sa konkretnim rešenjem. Nema razloga da se zahteva bilo šta što nije, što prevazilazi ono što je domaće zakonodavstvo propisalo. U tom smislu, naši ljudi koji sede u projektnoj jedinici, odnosno jedinici za implementaciju projekta u Leskovcu, imaju jasan stav. Izvestit ćemo vas onog trenutka sa gospodinom Cvetanovićem takođe i Majom redovno komuniciramo, tako da u onog trenutka kad budemo imali informaciju, nadam se da će to biti već na sledećem sastanku, poslaću vam, uzet ću ja na sebe obavezu da vas izvestim o tome. Hvala vam puno na pitanju. Hvala predsednice, pozdravljam ministra gospodina Trivana i sve njegove saradnike i želim u svoje lično ime, a u ime građana Loznice da se zahvalim na eliminaciji cijanidnih soli iz centra grada. Naime, sada je Loznica lakša za 100 tona cijanidnih soli, a moram zarad naše predsednice nove i onih koji nisu čuli da sam ja to tražila da se još pre 2,5 godine eliminiše i uz dobru volju dobrih ljudi iz ministarstva došla do saznanja da ja tražim nešto što je već urađeno, otklonjeno, odnešeno, papirološki sve završeno, plaćeno, a burad sa cijanidnim solima su stajala do jesenas i hvala vam u ime svih građana Loznice, lakše se diše u Loznici. A dalje ću postaviti pitanje da li važi dogovor eliminacije iz hemijske bivše fabrike viskoza, jer i tu je ostalo ne znam koliko i čega opasnog otpada. Obećano je da će se nastaviti i to. I treće moje pitanje je Zajača i opasna deponija. Tu sanacija traje dugo, ništa se ne radi u zadnju godinu dana, kaže jedan projekat nije dobar, pa se pravio drugi projekat, pa i drugi nije dobar, pa sad su meštani ogorčeni, tu je do sad utrošeno 2 miliona evra, sanacija nije završena, a novi vlasnik planira na tu nedovršenu, nesaniranu deponiju da odlaže ponovo neki svoj otpad, nije još počela proizvodnja, nazovi proizvodnja, pa me zanima šta će tu da se radi, jer i taj regionalni put čeka parče, asfaltiranje, ne može da se prespoji u dužini od kilometar zarad nezavršene deponije. Eto, hvala vam. Šta reći? Prvo, hvala vam za hvala. Jer se kod nas u Srbiji redko kaže hvala ili izvini kad pogrešite.
Evo da obavestimo da smo vi i ja i vi sa ministarstvom u kontaktu, eto da kažem, sve vreme. Hvala vam na toj vrsti angažmana i inicijative. Nijedno, pa ni ovo ministarstvo ne može da funkcioniše ukoliko nema kopču sa našim građanima na terenu, sa poslanicima, razume se, i to nije nikakva forma. Evo, ovo je dokaz da je to tako. Moram da kažem i zbog vas i zbog vaših građana da ste bili izuzetno agilni vi lično i da nas apsolutno niste puštali, kako to narod kaže, da dok ne dođemo do rešenja, i to je za nas dobro. Takođe, mi smo bili svesni tog problema već godinama. Rekli ste tačno šta se događalo među vremenu, ali to su neka druga vremena. Sećate se još prvi put kad smo razgovarali o tome, ja sam rekao ja ne želim da se okrećem unazad, to me ne zanima, zanima me šta mi možemo sada da uradimo. Evo, uradili smo ono što smo mogli u tom trenutku. I hvala i lokalnoj samoupravi na kooperativnosti u tom smislu, jer je to takođe važno. Nastavit ćemo sa viskozom u onoj meri koji to budemo imali para, to uvek zavisi od novca. U ovom trenutku se samo približno zna šta nas u viskozi čeka od količine i vrste opasnog otpada. Kao što znate, ovo je prilika da ponovo podsjetim da je opasni otpad jedna od najvećih pošasti u Srbiji koju nalazite gde god se okrenete, tamo gde mu mesto nije, od preduzeća koje su u stečaju i zatvorena do nekih drugih lokacija koje nema veze sa tim. Zajača, mislim da će tražiti malo strpljenja. Mi smo potpuno svesni ovoga što vi govorite. Uradili smo međuvremeno one radove za koje znate. Mislimo da je ugovor koji je sklopljen loš. On mora da bude raskinut da bi se stvar uradila kako treba, i uopšte nemam dilemu da li će to tako da se uradi. Tako će se uraditi, pa će onda morati sve da se uradi na način na koji treba. Ali, kao i prošli put, kažem, ostanite vi u kontaktu sa nama da bismo stvar ispratili do kraja i da bismo, što se ugovora tiče, ispeglali da to bude kako treba, jer sad nije, i da bismo samo realizaciju u operativnom smislu onda izveli kako treba, da razgovaramo takođe sa ljudima koji hoće da je koriste, a to nije u ovom slučaju ipak tako pametno. Razgovor obično bude lekovit, reši mnogo pitanja pre nego što uđemo na pravni teren, i ja mislim da to ovog puta moguće, uz onu prethodnu premisu da ćemo loš ugovor morati da promenimo, a da s druge strane hoćemo da razgovaramo tamo sa ljudima, ali o tome ćemo se dogovoriti sa vama lično i rukovodstvom opštine. Tako da, kao i do sad, dođite da popričamo i o tome ponovo, namerno kažem ponovo jer nije prvi put, i da to nastavimo, i to će biti uspešno. Na kraju, bez ikakve dileme, još jednom vam hvala za svu vrstu kooperativnosti i inicijative. Moje lično pitanje nisam razumela, pošto ne znam tačno u slučaju Zaječe, na koji ugovor ste mislili, između ministarstva i lokalne samouprave ili lokalne samouprave investitora. Da. Zato što se uvek kod raskida ugovora, sad ovo profesionalno kažem, ovaj pojavi situacija kog će da košta lokalnu samoupravu raskid ugovora. Da. A da ne kažem državu, ako lokalna samouprava ne bude kao pravno lice moglo da. To je uvek onako velika opasnost kad se jedan valjani ugovor između lokalnih samouprava i nekog investitora, domaćeg ili stranog, raskine. To uvek ide naknada štete koja bude dosta bolna. To je čisto. Da li se još neko od poslanika javlja? Ne. Kao što ministar ima vredne saradnike, imam ja u kabinetu, pa sam im dala detaljno da pogledaju izveštaj, i učinjalo nam se čisto da se jedna omaška pojavila u količini opasnog otpada koje je uklanjeno, piše 1.700.000, mislim, mi kao poslanici rado bi čuli da je stvarno uklanjeno 1.700.000 tona opasnog otpada, ali nam se čini to kao nešto neverovatno, i to bi jedino molila kao tehničku grešku da se ispravi. Zahvaljujem. Gordana Čunić. Izvolite. Zahvaljujem. Nije pitanje, nego predlog za sledeći izveštaj. S obzirom da razgovaramo o nacrtu, odnosno budućem predlogu zakona o klimatskim promenama, ja bih vas molila da u pasusu koji budemo dobili u izveštaju za 3 meseca bude u čemu je problem. Dakle,
koje ministarstvo, koja analiza, ko nema para, zato što je zakon o klimatskim promenama sve, samo ne zakon o kome se može opisno i emocionalno. I onda bi bilo dobro, ako hoćemo saradnju Skupštine i vlade u donošenju dobrog zakonskog predloga, da ne bude uobičajenih opisa u izveštajima. To nije kritika, ja prosto znam da se to tako radi, promenit će se, jer tako kako sad radimo izveštaje, to se tako ne radi. Ali lagano, nije kritika, ali je moj predlog, vi ćete ga uvažiti ili nećete, da, znači, bude detaljno suština zastoja u odluci vlade da usvoji predlog zakona o klimatskim promenama. Ako ne sada, onda u onih sledećih 3 meseca. Ako ne u one sledeća 3 meseca, onda u ono tamo 3 meseca, ali nekad da bude, da stvari ne opisujemo i da probleme ne ogovaramo, nego da kažemo ne možemo ovih 0,5 Celzijusa da uradimo do 2040. zato što, a ko? Energetika, financije, ko? Da prosto imamo jasnoću u onome o čemu treba zajedno da odlučujemo ili da napravimo strategiju zajedničkog pritiska da se uradi bolje nego što je. Razumeli smo. Znači, što konkretniji izveštaj i da nam se objasni problem zašto, recimo ako sledeći budemo imali sastanak za mesec ili 2 dana, zašto se ne prati onaj plan rada vlade Republike Srbije, zašto zakon o klimatskim promenama se ne nalazi, ne znam, u proceduri u vladi Republike Srbije, pa samim tim i ka nama kao predlog i u kojim ministarstvima, jer tako se našlo na prepreke da bi se zakon o klimatskim promenama raspravljao u parlamentu. Jesam dobro razumio? Radi se o tome da mora da se zaustavi rast temperature. To planeta baš nije zainteresovana za naše male zađevice i ostalo. Hvala. Nismo, nego smo neznalice. Nažalost. Uključivanje. Ne moram, ja čujem. Čujem, ja zbog zapisa. Da li se još neko od poslanika javlja za diskusiju? Koliko vidim, ne. Želim da se... Dobro. Ne, drugi put, ne. Treći put. Da, prodato. Hvala. Stavljam izveštaj Ministarstva zaštitu životne sredine za mesece novembar, decembar 2018. i januar 2019. godine na glasanje. Zahvaljujem. Za 11, protiv niko, uzdržan niko, mogu da konstatujem da je izveštaj usvojen sa 11 glasova, odnosno od strane svih prisutnih ovde. Zahvaljujem se ministru što je došao da lično brani predlog, odnosno izveštaj o radu ministarstva. Za protekli period očekujemo da dobijemo novi izveštaj koji pokrije ovaj period u kome Odbor za zaštitu životne sredine nije bio aktivan i pridružujem se poslanici Gordani Čomić u tome što traži da izveštaji budu što konkretniji. Što konkretniji da bi mi onda kritikovali i neke druge ministre i ministarstva, a ne da ide sve na vašu adresu, odnosno da znamo tačno u kojoj fazi se nalazimo u procesu usvajanja predloga zakona, jer zajednički zaključak naš je mimo ovih foruma da nam prosto fale akti i fale predlozi, konkretni predlozi zakona koji uređuju
oblast za koju ste nadležni, a pre svega krovni zakon, kako ste i sami rekli. Hvala vam puno i vidimo se na sledeći.